Grupa Luna ponovo za vas. Ja vam želim sve najbolje, vi to znate. Naša ljubav. Naša ljubav, ja ljubavim vas. Dobro, Luna. Tvoja će ruka moju da vodi gde nikad nisam bila, tamo gde su jutra snena, nebo kao svila. Od ovoga grada do poslednje luke tebi dajem sve, pružam ti ove ruke za uvek. Tvoja će ruka moju da vodi po horizontu plavom, preći ćemo i 7 mora, ići snom i javom, što dalje od bola i samoće koja umara. Poći ćemo sami ti i ja. Naša ljubav je snagom sudbine, tragom vetrova prešla pustinje. Do kraja sveta, svemira, dalje od bola, nemira, ti ćeš mene sutra odvesti. Našu ljubav je zora umila, naša ljubav se moru uliva. Ja sam kraj tebe pronašla mir, neće me odvući vir, niti mutne vode kad si sa mnom ti. Tvoja će ruka moju da vodi gde nikad nisam bila, tamo gde su jutra snena, a nebo kao svila. Od ovoga grada do poslednje luke tebi dajem sve, pružam ti ove ruke za uvek. Naša ljubav je snagom sudbine, tragom vetrova prešla pustinje. Do kraja sveta, svemira, dalje od bola, nemira, ti ćeš mene sutra odvesti. Našu ljubav je zora umila, naša ljubav se moru uliva. Ja sam kraj tebe pronašla mir, neće me odvući vir, niti mutne vode kad si sa mnom ti. I to bi bilo to od grupe Luna, samo da nešto ne zaboravimo. Mislim, otprilike to bi bilo to, da? Nego gledam ovog basistu, šta ćeš ti tu? Jesi ti novi član Lune? Gde si, prijatelju? 100 godina te nema. Vidi ti, Jarana Poljubaca, vidi, vidi. Sada otkrijemo mi gledalcima tajno, pošto se mi sad pratimo... Jasno, kome upućena pesma Naše ljubave. Da. Pošto se mi pratimo na mnogobrojnim TV centrima gde si ti bio ovako čelni čovek jednog poznatog orkestra svojevremeno, da s tobom razgovaram, prijatelju. Znači, od te emisije si napredovo i stigo si do Lune, svaka ti čast. Znači dalje nema, Luna je kraj. Znači, ipak ti je to bio potencijal, a meni si govorio, prijatelju, folk show, ma samo folk show i nijedna druga emisija. Šta su ti ovi muzičari? Nikad ne veruj muzičaru, to je bubnjaru, nikad.
a pevačici još manje, da. Super si. Hvala ti Jel imate najviše vas što si mi dvojica ovako neki ulepšu hit? novogodišnju noć. Šta Za kaže novu Maja? godinu. Njih dvojica, mislim, imaju jedan interni hit za novu godinu. Ajde Ne znam da li čujemo. su pripremili dobro, ali evo neka probaju, pa nema veze ako budu grešili. Ajde, iznenađenje, evo mikrofon je tu. Vežbali 3 meseca. Ajde da čujemo taj hit. Koju ćemo, prvu ili drugu? Obe. 1, 2, ne, čekaj. 1, 2, 3, 4, 5. Zeleno, zeleno, oko moje, ruke gore, zeleno. Srećna Nova godina. Svaka čast za ovaj hit. Super, Bravo, super sjajno. ste. Ovo je stvarno hit. Ovo su Takođe- vežbali godinu dana. Godinu dana su vežbali. Uz hit zeleno želimo vam sve najbolje u 2004. godini. Dođi Čedo, gde ćeš? Dođi Pa Luna gde Majo. ćete? A Gde ćete? poklon? Ovo je kuća domaćinska, bogati. Da si sa Saletom završio sve što ima zna. Pa dobro, ja sam se malo prijatno iznenadio kad sam ga video, nego da već pitam otkud on u stvari kod tebe, Čedo. Na našu sreću, izvrsni muzičari, Sale je već s nama 6 meseci, primio se. Primio se Sale. Kao zumbul. Tako da, evo, veliki pozdrav za njegov Zrenjanin. Neka znaju da u svakom uspehu, budućem i neuspehu grupe Luna, učestvuje i Saša Šarvari sa svojim lupanjem. Specijalno za Bilju i Davida. Da, za Bilju i Davida sa svojim lupanjem, a večeras je izlupao fino u prvoj pesmi, ono baš. Super je, zato jeste bubnjar. Sad ovako, u ime kompanije AD Mleko Produkt iz Zrenjanina, evo ja ću da Maja, ona ipak dama, sreća ti nova godinica, majče, da nam budeš tako lepa, da sijaš kao Evrić i Dukati, jel važi? Važi. Čedo, i tebi sreća nova godina, podelite mislim ovaj poklon. Ovom bubnjaru nema ništa da daješ, on samo lupa i ne sme ništa da jede. Opet si ti kriv i pozdrav klavijaturisti. Sad možete u klub poznatih, jel okej? Najbolje dakle, dobrom čoveku, puno sreće i zdravlja, a lošim da postanu bolji. Ćao. Ćao, dakle Hvala bio je grupi to Luna, sve najbolje vam Čeda, želimo. Maja i naravno grupa Luna, a mi